ti do sad? Znaš li koliko ste aktivni? Bila sam kod druga, učili se. Učili? Do. Bolje bi ti bilo da naučiš šta je bombina, pumpaš za vodu, karburator. To je nauka. To je perspektiva. Ne ta vaša vizija, fuzija i ostala govna kojim ti pune glavu. Pa šta ću? Šta uradi čerku, ubi oca? Ja meni jednoj kukavici. Što ću ja sad na ovome svijetu? Da doživim muža na sarani. Ko će jedno da me pomiluje? Čija će me ruka udariti? Kome li će da krpim čarape? Čija će me međa omeđati? Jadna li sam udovica pusta? Nemam čija govna da ispiram. Pazi da ti ne ostavim kosu. Ja sam sretno dijete. Ja sam sretno dijete. Ja sam sretno dijete. Iznad moje podgorice leti zimi. I taj super. A znaš ti ovo? Kad ja pođu na Belvašu. Ovde više ne dolaze ni rode, nego da im više naše flaše. Balkan im više jednostavno ne paše, jer grijehe rodi dijete, tu dže meci lete, dže seljaci prijete, dže su pametni postali mete. Ujutro želuci bole pa pijemo uzole, glave bole jer slušamo morone, pijemo kafetine pa na kordone uz apaurine, jer otišli su živci ovaj dan kad su ošle i firme. Zbogom firme, Eva, bile ste dobre, ali sjebale nas pretvorbe i privatizacije, donijela nam otkaze i sikiracije, ali no sikiriki, sad će izbori, sad će kampanje da nam skrenu pažnje, donijet će nam u naše selo ražnje, dijelit će kobasice, okretat janjce i prasice, da zaboravimo mastice, prazne novčanike i naše prazne... Znate šta sam sanjao noć? Sanjao sam kako me razredna poslala na takmičenje iz matematike u Dubrovnik. Ti uču, ja samo stojim, kaže, nemojte ljudi, žena mi je kući sama, sin mi na takmičenju u Dubrovniku, kako će da žive bez mene? Ne znam li, meni se učinilo. Nije, učinilo vam se. Pa da. Ljudi, jeste li čuli da su zabranili slobodnu prodaju sedativa? A nije tako. Aj, ćete mislili? Ljudi, šta vam je? Ruke. Jeste li se u ruke, tu ruke? Majko, nisam. Ruke pokaži. Majke mi moje. Kaži Ništa, ruke. majka, ruke da vidim. Evo ti gledaj, evo vidiš. Šta ga tu gledaj? Vidiš da nema ništa. Gdje tu gledaš? Tu se gleda. Ne drogiram se, stvarno šta vam je? Skidaj patike. Tato. Skidaj patike. Pa neću da skidam patike. Ma ima, hoće da skidaš, šta ti to? Majka kaže, da skineš patike. Da skineš. Šta vam su kaže, neću, jebem li ti. Sram da te bude, da te sram bude. Narkoman bjelosvjetski. Majko. Šta vam je? Kad ti se kaže da skineš. Ima da skineš. A šta vam je? Vidite li da nema
ništa. Oni sad izmislili na zapadu neke nove droge koje se putem hipnoze se upotrebljaju. Oni sad djeci kroz zube ubrizgavaju drogu. Zube? Sini! Kako kroz zube, Milena? Nemoj ti meni, Milena, ja sam ti zato od kilo mesa odvajala da mi se vučeš po ulici za nekakvih Šta nemoj, ima da ga ubije majku ni mu jebe? Nemoj, ubićeš ga pa ćeš robijati. Kako će da mi sudi, a neće u Hagu da mi sudi, ja? Nema druge! Sali protiv, svako ima motiv, sali protiv, sali protiv, svako ima motiv, ostati sali protiv, svako ima motiv, sali. Ajde, nemoj da plačeš. Nemoj da plačeš. Čim se snađem, javit ću se. Otkud ti? Dođi ovom. Nadežda, ostani, dođi ovom. Glavi su. Dođi ovom, čuješ? Modri su. Vrat, grcem, glavi su, modri su. Nadežda, dođi ovom. Nadežda. Pusti me, nemoj da me diraš! Mama! Mamice! Probudi se, mamice! Tata! Izvini, tata, nisam htjela. Stvarno nisam htjela. Neću više nikad